Dobro, moje ime je Stefan Drašković. Ja sam personalni trener. Savjetnik za ishranu. Ja sam otac jedne divne čerke. Ja sam muž jedne divne žene. Ja sam stoik. Gentleman. Ja sam bivši džudista, bivši bodybuilder, bivši trail trkač. Ajde, kao što me većina vas zna, a možda i ne zna, ajde. Volim tako da pričam neke stvari koje mogu da budu jako korisne za tvoj razvoj u treningu, a mogu da budu jako korisne za tvoj lični duhovni razvoj. Danas opet pričamo o treningu, pričamo o delikatnoj stvari, a to je da muškarci treniraju za povećanje snage, a dečaci treniraju za mišićnu pompu. Zanimljiva tema. I da bi mogao da treniraš kao muškarac, moraš da imaš mentalitet pravog ratnika. Želje za napretkom, želje za progresom. Jer manje više, ako si slušao Anthony Robbins, onda znaš da je jedan od njegovih quota ili citata koji, ajde, ima veliki uticaj, jeste: progres je jednak sreći. Mi muškarci najviše cenimo sebe, cenimo svoje mentalno stanje kroz progres. Fizički, finansijski, privatno. Uvek težimo ka progresu, tako se osjećamo ponosno na sami sebe, osjećamo veliki dotok samopouzdanja i prosto to se rezultuje kao osjećaj sreće koji smo kreirali zbog toga. Sad tačno znači trenirati za povećanje snage, a ne mišićne pumpe, ovako. Ja ću da navedem ili ispričat ću priča iz svog nekog iskustva koje sam imao u ovih 16 godina u teretani, 17 godina u teretani. Kad sam bio mlađi, jako mi je bilo bitno da osetim tu mišićnu pumpu. I smatrao sam što više upumpam ruke, grudi, leđa, da sam odradio kvalitetni i bolji trening. Ok, mišićna pumpa je bitan deo treninga, stvarno je bitan deo treninga, ali taj fokus na samu mišićnu pumpu koju kreiramo ne znači da je trening dobro odrađen, već znači da smo došli baš to da radimo, da se upumpamo. Povećanje snage kroz trening zahteva malo drugačiji pristup i kroz neko svoje iskustvo kasnije u bodybuildingu i u treningu snage kao trenera ili kao vežbača koji sada više ne praktikuje, ajde, preference iz bodybuildinga, naučio sam jednu stvar. Ako pravilno postavimo plan, selektivno odredimo vežbe koje ćemo da vršimo u tom planu, iz nedelje u nedelju kroz te vežbe povećavamo opterećenje ili radimo na povećanju snage. Neko bi se fokusirao na apsolutnu snagu i rekao da je najbolje da radimo između 1 i 5 ponavljanja. Ja smatram da je to okej, ali isto tako smatram da je okej da povećavamo snagu i kroz rep range ili ti broj ponavljanja između 5 i 8, ako već težimo ka nekom boljem fizičkom izgledu. Može to da bude između 5 i 12, skroz je okej. Ali je bitna stvar da svake nedelje se potrudimo da izvršimo progres u većem opterećenju, ili većem broju ponavljanja, ili većem broju serije. Kako povećavamo snagu? Sad, neko će da kaže, ne trenira se tako snaga. Apsolutna snaga gde želimo da podignemo neko, apsolutno opterećenje jedan put, ne. Ali ne možeš da mi kažeš da nije povećanje snage ako ove nedelje dignem 8 puta 100 kg na bench pressu, pa sledeće nedelje dignem 8 puta 105 kg na bench pressu. To je povećanje snage. Naučili smo razliku. Kada dođeš da treniraš zbog pumpe, treniraš samo da se upumpaš, nije ti bitna selekcija vežbi, izgledaš kao cirkuzant, dok kada radiš na povećanju snage imaš pažljivo isplaniran trening program koji pratiš i to je ključ. Ono što moraš da uradiš jeste da u tom slučaju kreiraš mentalitet ratnika u svoj glavi. Jednostavno da shvatiš kao misiju da iz nedelje u nedelju budeš bolji, budeš precizniji i da iz nedelje u nedelju ta ponavljanja koja vršiš na treningu budu kvalitetnija, tehnički i fizički. Moraš da budeš svestan da će u jednom trenutku tog treninga biti teško, izuzetno teško. Jer povećanje snage od tebe zahteva izuzetno veliki napor svake nedelje. Da svaka naredna nedelja bude izuzetno teška kako bi došlo do tog krajnjeg rezultata. Znači, ako krenemo prve nedelje sa nekom optimalnom težinom od 5 do 10 ponavljanja, na 80 kg i svake naredne nedelje ponavljamo, povećavamo kilažu za 5 do 10% i ponavljanja za jedno ponavljanje puta 6 nedelja, ti ćeš da uđeš u fazu gde je tvoj trening izuzetno težak, baš težak, fizički nepodnošljiv. To sa treningom gde juriš mišićnu pumpu ne možeš da postigneš. I u tom treningu gde si ti u piku svoje snage, izdržljivosti i mišićne pumpe jer si kreirao taj progres u ponavljanjima, opterećenju i serijama, stičeš najveće benefite, one benefite koje tražiš.
Ovakav pristup zahteva dosta discipline, jer dođe do zamora, dođe do pada motivacije, dođe do, ajde, mrzovolje, lenjosti, jer što je teško, mi ga više odbijamo od sebe, ne želimo da radimo, ne volimo da radimo teške stvari. Takvi smo ko ljudi, volimo da nam bude lepo, da se namestimo u svoju zonu komfora i da plivamo u njoj. Zato i u suštini smo i jurili taj trening pumpe, jer to nam je okej, okay, to nam je uvek sigurica, uvek možemo da se upumpamo i toga ćemo da se držimo. Ovaj pristup koji sam malo pre ispričao je izuzetno težak. I kroz nekih 3-4 nedelje, kada trening ide neke otkaze ili neka maksimalna opterećenja, može da bude izuzetno psihički zamor. Plus, dodaj na to da svaki trening ciklus mora da se ponovi bar 2-3 puta kako bi dobili maksimalne efekte tog treninga. I dolazimo u situaciju gde ćemo biti mentalno na izazovu, gde ćemo biti u situaciji 100 puta da prekinemo ciklus jer nam je suviše težak, jer nas je smorio, jer bla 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 bla. Disciplina je tu ključ, a disciplinu kreiraš tako što pažljivo radiš na svojim navikama u toku dana. Radiš na malim stvarima, radiš na stvarima kao što su namesti svoj krevet, operi zube, istuširaj se redovno. Radiš na stvarima kao što su jedi 3 puta dnevno, nemoj da jedeš gluposti. Radiš na stvarima kao što su legni na vreme, ustani na vreme, pi dovoljno tečnosti. Te stvari, kada ponavljaš na dnevnom nivou, ti daju dovoljno samodiscipline da progresuješ i napreduješ i kada je teško. Sljedeća stvar koja je jako bitna u postizanju tih maksimalnih rezultata kroz trening snage, kroz povećanje snage, jeste tehnika i forma izvođenja vežbi. Prvo, nemoj da praviš cirkus od treninga. Selektiraj vežbe koje sigurno možeš da izvedeš kvalitetno, koje ti daju najbolji mišićni stimulans i koje od tebe zahtevaju da budeš fokusiran i koncentrisan tokom cele vežbe. Prosto. Nemoj da radiš vežbe koje su Instagram influenceri implementirali, kao wow, vidi ovu cool vežbu, nju ću da radim. Ne, nego pažljivo selektira vežbe koje te dobro rade, koje ti daju kvalitetan mišićni stimulans i koje tehnički perfektno možeš da izvedeš. Da bi mogao kvalitetno da se nosiš sa celom ovom pričom i da vršiš progres u povećanju snage iz nedelju u nedelju, kako bi došlo do maksimalnih rezultata, moraš da budeš svestan da ishrana i oporavak igraju ključnu ulogu. Malo pre sam pomenuo ishranu i spavanje kao deo sticanja samodiscipline. Ali što pre u svoju glavu ubaciš ideju da je ishrana i oporavak su bitni kao i sam trening, to ćeš pre da dođeš do rezultata. To će tvoje telo bolje da te sluša, to će tvoji mišići bolje da izgledaju. Tako da batali sve industrijske prerađevine, industrijsku hranu, spavaj 7-9 sati u periodu između 10 i 6, uveče naravno, i prosto fokusiraj se na to da tvoje zdravlje bude u prvom planu, da tvoj protok energije bude u prvom planu, trudi se da obavljaš trening uglavnom u isto vreme i da obroke imaš uglavnom u isto vreme. Tako da, ovo ti je poziv na buđenje, nemoj da juriš trening za mišićnu pumpu, nemoj da ideš u teretanu kao na izlaz, da uradiš nešto, da osetiš da ti se prokrvali mišići. Veruj mi, to možeš i kod kuće sa nekoliko sklekova, sa par balona vode, jednostavno možeš. Nije to toliko dobro kao što ti misliš. Potrebno je progresivno povećavanje opterećenja kroz trening, potrebno je progresivno povećavanje ponavljanja kroz trening, potrebno je progresivno povećavanje serija kroz trening, kroz plan treninga, kroz nedelje. Znači, to što treba da ti donese rezultate, neće da ti donese rezultate samo zato što se pojavio na ovom treningu, već će da ti donese rezultate shodno tome koliko je tvoj trening kvalitetno isplaniran. Ako ti je ovaj video bio od pomoći, ako ti je naučio kako da treniraš kao muškarac, a ne kao dečak, obavezno udari mi subscribe, pritisni like, obavezno, i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!